Sportski savez opštine Petrovac na Mlavi prepoznao je trud i uspeh u mladom ragbi klubu Torpedo Mlava. Evo što kažu obe strane. Dobar dan, ja sam Jovan Kostić, aktuelni predsednik kluba Torpedo Mlava ragbi. Najprije bih hteo da se zahvalim Sportskom savezu na podršci i pomoći, Ragbi savezu Srbije i svim prijateljima sporta i svim onima koji su nam pomogli da ostvarimo ovaj uspeh, a bez kojih to ne bismo mogli, naročito lokalnoj zajednici Leskovac na terenu i na svoj tehničkoj podršci koju su nam pružili, jer zapravo bez njih i bez tog terena ne bi smo bili tu gde jesmo. Mi smo u prošlog vikenda igrali finalnu utakmicu prvenstva B Lige Srbije, gde smo pobedili selekciju Loznice 30:17 i postali šampioni B Lige Srbije u formi ragbija 10. Što se nekog narednog perioda tiče, u perspektivi za iduću godinu imamo plan da se takmičimo u okviru naše B Lige Srbije, da ostanemo tu gde jesmo, da se takmičimo u Kupu Srbije u formi ragbija 15 sa svim ostalim velikim klubovima iz A Lige i da se takmičimo u takmičenju ragbija 7, Lige Srbije. Kada je osnovan ragbi klub Mlava, Torpedo? Ragbi klub Torpedo Mlava osnovan je, osnivačka skupština bila je 17. decembra, tako da je to datum našeg osnivanja. Eto, skoro nepunih godinu dana ostvarili smo enormni uspeh koji generalno niko ili malo ko je iz oblasti sporta ragbija u Srbiji očekivao. To ne bismo uspeli bez podrške i pomoći tehničke i stručne pomoći i podrške Ragbi Saveza Srbije, naročito trenera Ljubomira Bukvića i Marka Jankovića, koji su svojim stvarnom vremenom i požrtvovanjem doprineli da ostvarimo ovo što jesmo. Ragbi klub je osnovan najpre sa ciljem da se popularizuje i praktikuje, kako bih rekao, ragbi sport u našoj opštini, u našem kraju, da doprinesemo razvoju ragbija uopšte i sportu uopšte, da deca, omladina od 5 do 75 godina imaju još jednu sportsku opciju ovde u Petrovcu na Mlavi i generalno da omogućimo mladima da se bave organizovanim sportom, takmičarskim sportom potpuno besplatno. Trenutno imamo 22 registrovane igrača, povremeno dođe neko proba, javi se, neko ostane, neko ode i eto tako. Ali generalno sve počelo je nas 5, sad nas ima 22, tako da mislim da je to sasvim, za naše mesto to je i tekako dobar rezultat. Ali želimo još. Koja je starosna dob zastupljena u klubu? Po prošle godine, može da bude, na primjer, 26 godina. U nekoj perspektivi za narednu godinu, s obzirom na naš aktuelni uspeh o kome pričamo danas, da se ne ponavlja više puta, Ragbi Savez Srbije je rešio da što se seniora tiče, što se tiče nas, promeni praksu i da nas podrži kroz stručnost slanjem dodatnih trenera da bi se treninzi održavali 3 puta nedeljno ili minimalno 2 puta nedeljno koji bi bili održani od strane trenera iz Beograda koje nam pošalje Ragbi Savez Srbije. Dakle, do sada je to bilo jedno nedeljno, sada oni to hoće da pojačaju i da to bude 2 do 3 puta nedeljno. U nekoj perspektivi i izuzetnu motivaciju Ragbi Savez Srbije ima shodno tome da otvori, kada se stvore uslovi za to zbog aktualne situacije sa pandemijom i sve to, da otvori školu ragbija ovde, koja bi bila podržana od strane Ragbi Saveza u potpunosti, što tehnički, što stručno, i verujem da bi u tom periodu, nekom kratkoročnom ili dugoročnom, zavisno od kapaciteta kakve budemo imali i organizacije kakve budemo imali, bismo imali apsolutnu podršku za trenere koji bi trenirali jedno vreme te mlađe kategorije ili učestvovali u okupljanju i masovljavanju dece koja bi se eventualno bavila ragbijem u našem kraju. Znamo da se veliki broj dečaka bavi igranjem fudbala i neki su već prešli u pionire. Koliko je ragbi bezbedan sport za tako malo decu? Pa, ragbi je zapravo ništa više kontaktni sport od rukometa. To je jednostavno pitanje, ali htio bih da kažem, znate kako, mislim da je to stereotip i da je to predrasuda vezano za ragbi.
zato što evo već igramo godinu dana, mi zapravo nismo ni imali ni jednu ozbiljnu povredu. Najčešće povrede su bile povrede prsta i povrede šake, koje su, kako bih rekao, bile usled pada koncentracije više nego što je bilo do nekog ozbiljnog kontakta, posledica nekog ozbiljnog kontakta. Stvar je tehnike, stvar je spremnosti i tu nema problema. Što se dece tiče, postoje razne forme ragbija koje se igraju bezkontaktno. Takozvani touch ragbi, kao igre šuga, onda ima ono što stave vežu za pojas pa se skidaju ti kajšići, to je za neki razvojni period. Što se seniora tiče, seniori igraju full kontakt ragbi. A sem toga, ragbi igraju devojčice i HH, čak su vrlo uspješne. Kombinovano sa dečacima. I kombinovano sa dečacima. A da li ima devojčice i devojaka koje su zainteresovane da dođu u vaš klub? Pa još uvijek, za sada se nijedna devojka nije javila, niti devojčica. Nekako nama ženama to izgleda kao grup sport. Pa, sport jeste kontaktni, ali spada u grupu grubih, ali zapravo jeste, kako da kažem, full kontakt sport. Svi oni koji budu vidjeli naš prilog i budu zainteresovani da počnu sa vama da se druže i da treniraju, kome i gde mogu da se jave i na koji način da vas pronađu? Mogu da nas kontaktiraju preko naših društvenih mreža na Instagram, na Facebook stranici Torpedo Mlava Rugby, tamo mogu da nađu odgovarajuće brojeve telefona na koje mogu da se jave i bitno je da znaju da su svi dobrodošli. Znači, apsolutno svi. Dobar dan i veliki pozdrav. Povod za konferenciju je ragbi klub Torpedo Mlava, koji je za vikend imao utakmicu, finalnu utakmicu u Super B ligi, ili se tako kaže? B ligi Srbije, gde su pobedili. To njihovo takmičenje traje, ja mislim da je ovo treći vikend ili četvrti. Pobedili su i Loznicu i Pančevo i sada su u Beogradu, u Pančevu to jest bili, gde su osvojili ovaj pehar. Ja bih da im čestitam na izuzetnom uspehu, jer klub je aktivan skoro godinu dana i za kratko vreme su uspeli da naprave i postave klub na temeljima koji su dobri za naredan period, što se ragbija tiče. Sportski savez će im biti tu i u narednom periodu da im pomogne da što bolje se i organizuju. U prošlom periodu smo imali par sastanaka gde su nam bili gosti ljudi iz Ragbi Saveza, gde smo se dogovorili da ćemo u narednom periodu kroz razne seminare i tako dalje i sastanke da im omogućimo da se što bolje i organizuju. Sportski savez će u narednom periodu da organizuje kod nas u Petrovcu ovde sportsko-edukativni centar u saradnji sa Sportskom akademijom iz Beograda, gde ćemo probati da osposobimo kroz razne seminare operativne trenere što se ragbija tiče i ostalih sportova i iskoristim priliku da im čestitam još jednom i da kažem da je ovo primer saradnje kako treba da izgleda između kluba i Sportskog saveza našeg. Znači, sve čestitke, sve pohvale momcima koji su ovo osnovali i Sportski savez im stoji na raspolaganju i u budućem periodu da ragbi sport se podigne na što veći nivo.